Na našem je lako. Kažeš kada i miran si. Kada sam bio mali, kada dođem kući. Ista reč. Ali Nemci? Ne, oni su to podelili. Imaju specijalca za prošlost i univerzalca za ostalo. Ako pogrešiš reč, menjaš smisao istorije. Upoznajte agenta Als. On je nostalgičar. Koristiš ga samo za stvari koje su se desile jednom u prošlosti. Jedna tačka u vremenu. Na primjer, kada kažeš kada sam bio dete. Bio si dete samo jednom. To je neponovljivo. Tu vlada Als. Zum Beispiel, als ich ein Kind war, als ich gestern nach Hause kam. A ovdje je agent Ven. On je univerzalac. Koristiš ga za sadašnjost, budućnost i uslove. Znači, kad imam vremena, kad dođeš ili ako pada kiša. On je aktivan, on se vrti u krug. Wenn ich Zeit habe, wenn du kommst, wenn es regnet. Ali stani. Postoji jedna velika zamka. Rekli smo da je Als za prošlost. Ali šta ako se nešto u prošlosti dešavalo puno puta? Tu mnogi padaju na ispitu. Inspektor Elza, molim vas, rešite ovu dilemu pre nego što napravimo haos u vremenu. Pažnja. Najveća greška na A2 nivou. Oba mogu u prošlost, ali pazi. Als je za ono što se desilo samo jednom. Ven je za ponavljanje. Ako možeš da dodaš reč uvek immer, onda mora ven. Čak i u prošlosti. Als ich geheiratet habe. Immer wenn ich meine Oma besuchte. Als ich 6 Jahre alt war. Immer wenn die Sonne scheint. Wenn ich groß bin. I ovdje važi pravilo sudara. Ako rečenicu počneš sa als ili ven, glagol udara u glagol. Zum Beispiel, als ich klein war, spielte ich viel. To znači, kada sam mali bio, igrao sam se mnogo. Glagol var i glagol špilte se ljube preko zareza. Ajde da proverimo. Rečenica, sam položio vozački, desilo se jednom. Šta ide? Tako je, als. Rečenica, idem u Nemačku, plan za sutra. Šta ide? Tako je, ven. Rečenica, svaki put sam video Mariju. Ponavljanje, tako je, ven. Bravo. Ako je zaboraviti prošlost, als. Ako je ne ponavljaš, ven. Da ti se ovo ne bi pomešalo sutra, treba ti sistem. Kini Pix to Speak aplikaciju da čuješ izgovor, otvori vežbanku i uradi zadatke za lekciju 7. Sve što ti treba je dole u opisu. Ne gubi vreme. Sada si gospodar vremena. Znaš razliku između uspomene als i rutine ven? Ali šta ako nisi siguran? Šta ako sumnjaš? U sljedećoj lekciji upoznajemo detektiva Ob i buntovnika Obvol. I naravno, lenjivca Den. Vidimo se. Ćus!